Tako, tamo. I znači njemu ćete se obratiti, on se zove Milan. Kako? Milan. A Milan? A kako je? Znači, uglavnom, jaka Spitfire-ka, Spitfire-ka, onako sjajna zelena pilotska. Dobro. Znači, samo odete i ništa kažete što hoćete i to je to, nije problem. A čekaj, jel će to da bude sigurno da ću ja da, znaš, kako to da izvedemo da ja... To je sigurno, znači on će dati telefon, nego da useka samo da se zakuže, ne bude da sluša zakuže bilo šta. A kako ja njemu da kažem, šta, koliko će on to meni da da? Pa dati 2000 dinara. A da je 2000 dinara i ja poslije glasam za Vučića, tako? Pa, normalno, tako. Dobro, važi. Znači vidi ovako, evo ja ću sad upisati da si ti potencijalni glasač, to je sad ti kao kapilarni glasovi, kao navodno ko ćeš šta glasati. Jel imaš još u familiji još nekog od glasača punoletnih? Ma ima, što nema. Ima. Ništa, znači mi će da stanemo u red. Vi će da stanete u red i znači tražiš Milana, znači ima zelenu Spitfire jaka. Znaš šta je Spitfire? Znam, pa nisam baš toliko. Piše, znači Mijatović Ilija, ko je još od familije glasa, čisto da upiše? Ivan Mijatović. Ivan? I Slavoljub Mijatović. Kako? Slavoljub Mijatović. Kamerlija. Da. Dobro. To je to? Ništa ne pominje ovo niko. Ne, tamo Ako te neko bude zvao, kažeš jeste, ja sam se Vučić, ovo ništa. Uglavnom samo, pazi, moraš pokazati sliku, ne možeš, neće dati, ako, znači ti prvo dati lepo, znaš kako? Ne, znam, u redu je, važi. Opuštena varijanta, ajde, važi. živeo, čao. Zdravo.